da bi uvek bila u centru pažnje i da bi uvek imalo nešto da stavi i da koristi, znači par i životni par koji interesuje ljude, da li je to sad iskreno, istino, ne znam, zašto se ja brinjem, čim ona može tako da isteriše i sve to, to je po meni svaka taktika i treba se označiti da li je stvarno istina kad ona plaće i kad sve to koristi ili je to samo igra. Ili je to ona, a to nećemo, to ćemo moći, ne znam da ćemo moći saznati ovu igru ili ovu, to ćemo znati, samo u budućnost možete moći da nam kaže da li to kakva je ona stvarno. Ali ovo što ovih dana, već dva dana radi, baš je glupo, pogotovo što šta god da bude u toku dana, kad legnem da spava sve, kao sve je izbrisano i ni kao, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Baš sam slatka, ovo mi je najteža nešto u životu. A kaži mi, vi ste sad, ona ti je devojka, to. Ste započeli vezu? Da. Da. Ali nešto, tek nije ni počelo kako treba, već imaju neka govna sa sve strane, pa devako. A što? Šta znam, zato što veliki brat ima nju, ona ima mene, a ja to mrzim. U tome je problem, u velikom bratu. Da, majke. Inače bi bila savršena veza. I u seksu je problem isto. Ovo govno. .18 Veliki brat je ukućanima priredio gozbu u dvorištu. Ukućanima se serviraju razni nespecijaliteti koje oni uz pomoć usta treba da prenesu od prvog do poslednjeg ukućanina. Za svaki uspešno preneti predmet od prvog do poslednjeg ukućanina oni dobijaju nagradu. Šta je to? Šta strane? Čekaj. Jo, ja, ne! Šta je to? Dale, pa nemoj da nam padne! Je li pao? Ne! Soraja i Žarko su u ispovedaonici. Znači, ja i Soraja smo bili najjači tapnje ovde. Da. Ovo licno parče svira bo uspe da im padne iz usta. To je neverovatno. Ne, to je bilo! Ja što volim ovo je bilo. Dobro je. To je jedno tracove. Znaš pravo, kad je video da je seo protiv Tureta, toliko bio sladak, mislim sladak za njenim očima, a srećen u našim, to je cvetovo što on mora da da iz njegovih čeljusti. Dodirnuli smo se usna malim. Nije mi gadno zbog Bobana, nego zbog tog repa koji je bio između nas. Ajde! Ajde! Već ruke, bre, veći! Cindy, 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 Cindy! Bravo, Miško! Ne volim kad ljubi. Ne volim. Ne volim. Vidim da se Maja napalila. Ali da, to je poljubac gadosti. Da. Boša Lina. Cindy! Ajde, Cindy! Boša, zbudljivo! Ajde, Cindy! Ajde, Cindy! Ne ruke! Ne ruke! Zubima držiš, šta sad ima jednika na zimu? Serviram sledeći. Jedemo život. Stavi ga sa strane. Jao, ludo. Finta muda, ljudi, jedemo. Jao, ljudi, ovo je gada. Šta je to, Žarko? Sir je. Ovo neće dođe od Sindija. On je pola pojao, ne? Sir, znači nemoj da imamo. Mozzarella. Ja sam pala na mozzarelli, jer sam ovaj, mislila da je nešto tvrdo. Ajde, dobro, dobro je. Kurni, usilim, cilim. Bravo, bravo. Šta je tada u pitanju i kog je kvaliteta, brate? Je tvrdo ili meko, brate? Ne, ovo rukama, ne ruke, ja i pa nećemo izgubiti. Usni, ma. Usni, ma. Usni, ma. Usni, ma. Usni, ma. Usni, ma. Sa strane, pusti je, dolje ruke. Digi glavu. Strane, ovde. Evo.
Mi smo bili perfektni, čoveče. Da. Mi smo to, čak i mi se i usta zaglavila, ono, nisam mogu da izdati. Otio ga Grčka njezino da uzme onu rotkojicu. Meni je ovo bio samo jedan potpuni dokazni materijal da ljudi nisu mesoždareni, nego biljojedi, pošto su se potpuno skranjerali na živo meso. Kako bi rekli neki, po vaše ništa nije bilo teško, a vidim da i to što nije teško, nekim ljudima kao, brate, ko da jedu govna, a ne sir, rep i uopšte ne trebaš da ga samo ga dodaš, nego ovde su neki kao prefini ljudi ili kao nešto pre. Pa meni smetala Cindy koja sve joj smeta i bakterije i 3 ili 4 predmeta su nam ispala, nismo izvršili zadatak u 30% slučajeva zbog nje. Ne bi se bunila da sam bila prva ili druga, ali ono zadnja što sam bila tamo treća od pozadi, znači to je katastrofa i možemo da dobijemo bakterije i morala sam da ispiram grlo asepsolom i da perem zube i ako dobijem neku žvalu, to si ti kriv, veliki brate, za to. Čuti. Ušla mi je dlaka u grlo, ozbiljno. Ništa im ne fali. Alo, bre, Srbija, bre, Balkan, bre! A ne, ove neke p***tine male, tu sve im nešto fali. Te bog. Ja nisam glumica. Ja prema tebi osjećam nešto. Ja se toga ne sramim i ne stidim. Voćni udar.